Poštovani predstavnici medija, dobar dan i dobrodošli u Srpsko narodno pozorište. Mi smo se danas okupili budući da naš baletski ansambl ima veliku premijeru koja je zakazana za 18. maj. Reč je o predstavi Otelo, naravno prema motivima dela Vilijama Šekspira. A ono što je specifično za ovaj balet, da on, tako da kažem, nema svoju muziku, nego je sve bilo u rukama našeg koreografa, reditelja Krunislava Simića, koji je izabrao muziku i odabrao je muziku od Ludviga van Beethovena i Antonija Vivaldija. A što se tiče izvođenja ovog baleta u našem pozorištu, ovo nije prvi put. Balet je izveden 1973. godine, ali pošto je ovo izvođenje drugačije i inovirano u odnosu na to izvođenje iz 73. mi možemo slobodno ovo predstaviti kao pravu premijeru. Danas sa nama su gospodin Toni Ranđelović, direktor umetničke jedinice baleta Srpskog narodnog pozorišta, koreograf i još mnogo toga, gospodin Krunislav Simić i naši vredni i talentovani baletski umetnici Katarina Zec, Desdemona i Samuel Bishop Jago. Na samom početku, dobrodošlicu će vam poželjeti gospodin Toni Ranđelović. Izvolite. Hvala lepo. Dobar dan. Hvala vam pre svega na ovom odazivu koji ste našli vremena da dođete da ispratite ovu našu veliku premijeru. Veoma smo srećni i radosni. Dugo smo čekali ovaj moment. Kako je kolega kazao, 41 godina od poslednjeg izvođenja Otela u Srpskom narodnom pozorištu. Naravno, ovo je potpuno jedna novo čitanje, mogu da kažem, velikog genija kao što je William Shakespeare. Mogu da kažem i to da je 460 godina godišnjica Williama Shakespearea, što je isto jedan jako interesantan podatak koji se poklopio sa ovom našom velikom premijerom. Gospodin Krunislav Simić i ja smo, mogu slobodno da kažem, planirali ovo već dve godine. Došlo je do realizacije. Veoma sam zadovoljan, kao i on, siguran sam, naravno, da smo došli tu gde smo i da smo na korak do izvođenja premijere. Imamo veliko delo, mogu slobodno da kažem, baletsko remek delo, gde će publika imati prilike da vidi jedno briljantno čitanje Šekspira. Šekspira koji je davno pisao to veliko delo koje je uvek aktuelno, gde imamo ove likove koji su u predstavi, koji nam govore mnogo toga i o današnjem vremenu, u globalnom nivou, naravno, mislim. Tako da, veoma se radujem dolasku subote i naše premijere. Žao mi je što moglo je malo jače i malo bolje medijski da se podupre ova situacija. Nadam se da će to sada već od ovog trenutka krenuti u medije mnogo bolje, ali dobro, očekujem pre svega reakciju naše verne publike i moram da se zahvalim ovom prilikom našoj publici koja nas je ovu sezonu veoma lepo pratila, gde smo imali i neke nove učesnike u predstavama kao što su Katarina Zec, koja je odigrala divna Četiri Labudova jezera, tako da nastavljamo ovu priču. Prvi put i ona u ovoj velikoj ulozi Desdemone. Tako da, eto, pozivam vas sve da dođete i da uživamo zajedno. Hvala vam.
Hvala najlepše. Kad ste već spomenuli reakcije publike, moram da vam kažem da je premijera rasprodata, gotovo rasprodata, a reprize su rasprodate do pola. To samo govori koliko balet Srpskog narodnog pozorišta je cenjen i da ima svoju vernu publiku. Ja bih sada samo da vam skrenem pažnju na ovaj sjajan plakat, idejno rešenje, koje je izradila naša Sonja Vidaković-Savić. I sada bih reč dao gospodinu Krunislavu. Gospodine Krunislave, ja sam bio na probi u subotu i ako se ne varam, balet otvara Vivaldijeva Glorija. Ta scena u crkvi je zaista sjajna i baš odgovara ta. I prepoznao sam Egmonta Beethovenog i mislim prvu simfoniju. E sad ćete mi vi dopuniti. Ono što je meni fascinantno u ovom baletu je to kako ste vi našli najpogodniju muziku koja opisuje i nežna, ljubavna osjećanja, ali i ona strašna, dramatična, kao što je Beethovenov Egmont. Izvolite. Dobar dan. Odluka da radim Šekspira, smatram da ne postoji nijedno ozbiljno pozorište u svetu koje na repertoaru nema Šekspira. Šekspir je jedan od najvećih dramskih pisaca, to svi znamo. Teme su mu takve da su i dan danas aktuelne, žive, izvode se, kažem, svuda u svetu. Odluka da radim Šekspira posle Ane Karenjine, koje smo imali prilike da vidimo pred koliko, dve godine, je u tome što dramaturgija same priče o telo, različitost likova kod Otela je izvanredna. Čini mi se da to može biti interesantno za publiku, za igrače. Muziku Beethovena, zašto sam je odabrao Beethovena? Njegova harmonija, njegova koloratura, dramaturgija je nekako najbliža ovoj temi. Ovoj temi, obzirom da nije bila pisana muzika za balet, znamo da za operu, da. I u jednom momentu je Bishop Sam rekao, pa ovo je muzika kao da je pisana za balet. Upravo je. Muzika apsolutno podržava Šekspira, Otelo, Šekspira Otelo, tako da je to dobar, čini mi se, izbor. Pomenuli smo Vivaldija. Vivaldi je tu sticajem okolnosti došao kao njihovo venčanje na početku predstave. Sarađujući se sa Srpskim narodnim pozorištem, uvek mi je bilo veliko zadovoljstvo. Sa Tonije smo dogovarali ovu premijeru sigurno nekih godinu dana, šta bi bilo dobro da stavimo kao naslov. Ta, kažem, slojevitost priče kod Otela, kod Šekspira. U jednom momentu me jedan prijatelj pitao ili imaš neku ideju za Šekspira, kako ćeš ga raditi? Ja sam odgovorio da ideju je imao Šekspir kad je napisao ovu dramu. Ne treba meni ideja, samo treba da sledim Šekspira. Naravno, odstupanje od Šekspira, od Otela Šekspirovog je zbog baletske dramaturgije. To je minimalno odstupanje. Trudili smo se da zadržimo taj period Šekspira, da dobijemo tu venecijansku priču. Ono što je zanimljivo kod likova, kad malo sagledamo celu priču, Otelo, veliki general venecijanski, koji se polako slama i pretvara u slabost, gde izaziva na kraju tu dramu, gde ubija Dezdemonu. Pod uticajem Jagovih intriga, ljubomora, zarad vlasti, zarad njegovih ličnih ambicija. Ova Emilija koja je
Jagova žena koja ga obožava, voli, pokušava da ga odvrati od svega, naravno ne uspeva. Ta različitost likova, Desdemona koja je krajnje nevina i koja je strada, tako da je to dobro za jednu baletsku dramaturgiju. Zato je Šekspir i zato je toliko veliki. To je ono što bi ja mogao da kažem, smatram mojim velikim uspehom, što sam jednu mladu balerinu, Katarinu Zec, mogao da plasiram i da iz nje izvučem ono najbolje. Do sad je igrala klasični repertoar, ovog puta je malo nešto drugačije. Moje baletsko izražavanje je potpuno u drugom pravcu. Mene sam taj klasična forma, neoklasična, ne interesuje. Interesuje me ekspresija da dobijamo predstavu za neko novo vreme, da prilagodimo predstavu novom vremenu, da se oslobodimo onih balasta, pantomime, mimike i ostalih stvari. Tako da je tragajući za nekim mojim sobstvenim stilom, da kažem, prilagodimo predstavu, balet današnjoj publici, današnjem vremenu. Ne bi on više zadržavao pažnju, da ću reč Semu Bišopu. I ja bih hteo samo da se uključim i da se nadovežem na gospodina Krunislava Simića. Jeste, potpuno je u pravu kada je kazao da je ovo jedan potpuno drugačiji balet nego što smo navikli na klasiku, čistu klasiku. Ja moram da kažem, posle jedne Ane Karenjine, kad smo radili Anu Karenjinu pre 2 godine na muziku Čajkovskog, briljantnog Čajkovskog, imali smo jednu isto klasičnu premijeru, a to je Kopelija, koja je potpuno jedan drugi žanr, potpuno jedna različitost i od te Ane Karenjine, da bi sada ušli u potpuno jednu drugačiju priču, a to je ovo Otelo. I u tome i jeste veličina da se naši umetnici i naša publika u krajnjoj liniji da imaju priliku da imaju jednu novu priču, jednu novu izvedbu, novo viđenje, a umetnicima u stvari prolaz kroz jedno novo iskustvo. I to je u stvari najveći cilj cele ove situacije. Izvinjavam se. Samo da se zahvalim Oksani Storžu, koja je moj bila asistent, koja je puno učinila da Katarina Zec bude ono što jeste. Ona je sjajna mlada umetnica pred kojom je karijera, blistava karijera. Ja sam uradio koreografiju, ali Oksana Storožek je svojim upornošću, svojim znanjem, svojim talentom uspela da sa Katarinom uradi ono što sam ja od njih očekivao. Hvala. Hvala vam. Što se tiče Katarine Zec, ja bih samo da iskoristim ovu priliku i da podelim sa vama da je njoj nedavno uručeno jedno reprezentativno priznanje, specijalna pohvala Terpsihora, koju je primila, beše 25. aprila, u Narodnom muzeju, u Muzeju Narodnog pozorišta u Beogradu. Tako da, i kad smo pričali pre neki dan za izjavu, ja sam rekao da je ovo definitivno vaša godina. To se videlo kroz celu sezonu. I ja bih sada zamolio i vas i Sema da nam kažete nešto o samom procesu, posebno vi, pošto vam je do sada ste igrali klasični balet, kakvi su bili izazovi pred vama što se tiče ovoga? Dobar dan. Dobar dan. Evo ovaj sigurno vrati. Dobar dan svima. Hvala, želim da se zahvalim. Što se tiče ove uloge, da, to mi je prva ovako velika dramska uloga. Nisam imala prilike da učestvujem ovako u ovako jednom
vrsti baleta, da kažemo to jednoj neoklasici. Desdemona je jedna ljupka, čedna, nevina devojka koja se udaje za tamnoputog i dosta starijeg muškarca od nje. Naravno, sigurna je u svoju i ljubav i odlučna je u toj ljubavi sa Otelom. Naravno, kao i danas što imamo, što se dovodi u pitanje uvek ta rasna diskriminacija, tako i ovde nije prosto bila, okolina nije podržavala, da kažem, tu njenu odluku, što to njoj nikada u suštini nije bilo važno i borila se do poslednjeg momenta da urazumi svog voljenog Otela i da dokaže tu svoju zaista nevinost. Što se tiče zadatka mog, zaista mi je najveći zadatak bio da prikažem širok spektar tih snažnih emocija koje ona doživljava i koje u suštini prožima ceo balet. Koreograf je to sjajno, zaista sjajno odradio i dao tu neku slobodu da zaista ja pronađem tu svoju Desdemonu i da prikažem tu neku razliku od samog početka, od njene ljupkosti do kasnije tragične smrti gde ona pokušava u poslednjim momentima svog života da prikaže i pokaže svoju nevinost i svoju ogromnu ljubav koju je gajila od samog početka prema njemu. Takođe bih hvala da se zahvalim zaista i svom partneru Andreju Kolčeriju koji je imao veliko strpljenje, zato što je ovo meni, da kažem, prva ovako neoklasična uloga i zaista zahtevna. I puno sam radila i sa svojim repetitorima, Oksanom Storožuk i Milanom Lazićem, gde smo pokušali da tu moju klasiku koju sam do sad pokazala, da je malo onako stavimo sa strane i da pokažemo tu neku, da stavimo akcenat na tu dramsku, taj dramski zadatak koji sam u suštini imala. Tako da se jako radujem i jako mi se dopada ova uloga i svaki put, prethodno koliko sam puta gledala balete Krunislava Simića, od uvek sam želela tako da u svojoj igri, da u svom repertuaru imam jedan njegov balet, tako da mi je to sad velika čast. Hvala. Bilo bi lepo da pored Katarine i Sema pomenemo i ostale. Andrej Kolčeriju će tumačiti ulogu Otela, Katarina Desdemone, Samuel Jaga, Katarina Kljajić Emilije i David Grosso Casio. Samuele, vaša uloga je jedna od najdijaboličnijih, tako da kažem, likova koja je ispisana u dramskoj književnosti. Ja sam primetio da vi, naravno, u baletu iznosite mnogo, morate telom sve da kažete, ali ovde vi dosta koristite facijalnu ekspresiju da prenesete taj njegov dijabolizam. Kakvi su izazovi bili pred vama radeći ovaj balet? Dobar dan svima. Igram ja Jago u Otelo, predstava. Bio sam u Srpskoj narodnoj pozorište 10+ godina i ja moram da kažem da Jago je jedan najbolji uloga što sam igrao i sam imao šanse da igra. Jago od Shakespeare je jedan najbolji lik, najbolji uloga. Od jedne strane, on je zlikovac. I kad igram ja zlikovac, to je otvori vrata da puno drugačije emocije i pokret i ekspresija. Na ulogu Jago, on je veoma, veoma ljubomoran na Casio i Otelo, bo na predstavu on počne da manipuliše radi za situacije, ljudi, radi o sveta. I kao sam rekao, kad igram zlikovac, ja moram da promenim moje ekspresije 1000 puta na predstavu.
I onda mi smo radili 3 meseca svaki dan sa koreograf Krunoslav Simić. I on uvek kaže koje emocije na koji moment da osjeća. I onda ja uzmem to informacija, ja idem ispred ogledalo, ja napravim faca i nije samo faca, oči. Da oči su najbitni. Da pokaži priče i da bude iskreno. I bio baš lepo proces ova 3 meseca. Mislim zato što to je uvek lako kad imam lepu ulogu kao imam sad. Zašto to je jako, se mi kažem, jako puno, ali on je duboko uloge. I onda svaki dan ja napravim drugu stranu ovo na njegov lik. I mi imamo naše premije subota 18. maja. Ja sam jedva čekam, ja sam jako uzbuđen da radim to. To predstavo ima baš lepo kostim, lepo muzika, što smo pričali. I uvek ja volim da radim Shakespeare. Ja sam Engles, Shakespeare bio Engles, on to je na našoj kulturi. Ja sam od kad mi smo bili mladi u Engleskoj, od 4 godine mi naučimo o Shakespeare, so to je baš na našoj kulturi, so uvek kad radim Shakespeare. To je specifično i posebno za mene. Hvala vama i vidimo se 18. maja. Hvala sam. I gospodin Ranđelović će još nešto da nam kaže na samom kraju. Eto, imali ste prilike da se upoznate i sa nekim sitnijim stvarima, što se tiče u stvari velikim stvarima vezanim za predstavu, ali ja bih hteo da kažem još jednu stvar koja je jako bitna. Mi kao Srpsko narodno pozorište i kao konkretno balet, umetnička jedinica balet Srpsko narodno pozorište, imamo veoma lep i bogat repertoar. Moram da kažem da mi na repertoaru imamo od subote, kad bude premijera izašla, imaćemo 2 Šekspirova naslova, a to je Romeo i Julija i ovom prilikom sada Otelo. Moja misija je da, eto, i pozovem publiku u junu mesecu, gde ćemo imati 2 izvođenja posle ova 3 izvođenja Otela, imaćemo u junu mesecu i 2 Romeo i Julije. Što je jako bitno, da obeležimo tih 460 godina Šekspira kao jednog genija, ja odgovorno to tvrdim, a moram ovom prilikom ovako javno da uputim jednu ideju gospodinu Krunoslavu Simiću, a to je da se uputimo i da se usmerimo na razmišljanje u nekoj budućnosti, da napravimo možda i San letnje noći. Treće delo Viljama Šekspira, što bi bilo jedna jako interesantna stvar, pre svega za naš balet, kako i za našu publiku, a ujedno i za naše veliko pozorište. I smatram da takva jedna priča i takav jedan naslov, ako krenemo da krčkamo u loncu nas dvojica, mislim da ćemo napraviti jednu dobitnu kombinaciju, siguran sam, tako da je to otvoren poziv za razmišljanje. Mislim da je Maestro i Margarita daleko bolja tema. Dobro, to smo imali prilike da vidimo u komšiluku, ali ima vremena, vidjet ćemo. Razmišljat ćemo, ali San letnje noći je ipak tako, eto, puštena priča u etr. Hvala vam najlepše. Na samom kraju, evo, ja bih, nemojte misliti da sam pristrasan, zaista nisam, ali kada odem poslom gore na 3. sprat, ja zaista vidim koliko je baletski ansambl posvećen, koliko rada stoji iza svega. Rada, preispitivanja i samo na taj način, mislim, talenat udružen sa velikim radom. Može da iznedri nešto ovako, a baletski ansambl naš zaista mnogo radi. I pravi rezultate, odlično. Naravno, to se podrazumeva.
Da li imamo neka pitanja? Ništa, ako nemamo pitanja, ja vas pozivam da posetite premijeru 18. maja, a reprize slede 21. i 23. maja. Želim vam prijatan dan i doviđenja. Hvala lepo, prijatno.